i prijatelj zna da bude. To što u vezi ima tako neke postupke koje jednostavno možda nije... Možda se ne, znaš kad se ne nađeš možda sa muškarcem zato što neki muškarac ne može da podnese tvoju slobodu. Da. Znaš, ja možda nisam, možda se mi nismo našli, možda ona nije toliko loša nego se možda nismo našli. Razumiješ? Nismo. Ja sam malo rigorozni kad su te stvari u pitanju, razumiješ? Ne mogu već toliko, to je, znaš. Dobro, imao si teret isto, brate, šta je se ona... Znam, brate, sjećaš da je, brate, da je meni sad... Pa onda dođe ovaj prijač, pa dođe onaj, pa se ti stripuješ, pa ovo, pa ono... Svega je tu, znaš, ovo sam, brate, sva što sam proživio s njom, brate. Tu za stolom, koliko su me svi, brate, napadali, sva što mi pričali za nju, brate. Nju napadali, ja sam tio da poginem tu, da njoj neko ništa loše ne kaže, razumiješ? Sve pitanje, sve živo, nema ljudi, niko za nas, ništa, udar, druže, žestoki. Ja se izborio sa svima. Razumiješ? Da nisi, pa ne da sam ja sad radi nekoga nešto, radi toga što sam se ja sad osilio nešto, pa ja sad mičem o sebi jer mi ne treba. Neću da to dovodim u pitanje. Ali to tako na kraju, razumiješ, mislim... Nek misliš ko šta će, boli me kurat, ja ti kažem samo ono što jeste, brat. Ona to ona najbolje zna, jer sam ja njoj rekao. To mi je najbitnije. Da ona zna da nije tako. Ostale me kurat boli. Nemam si da izađe, brate, sad. Mislim... Kad bude izašla, brate, karijera je čeka jedva, čekam, samo da ne. Se oporavi, brate. Ona će lako napolje kad izađe. Tu su prijatelji, tu je majka, tu je, razumiješ? Svi su tu uz nju da je pomoću, razumiješ, brate? Iskreno, ona volio bi ovako, nije ona sama. Nije, jer će nije svako da ode da popriča s njom. I ti, i svi, sama, razumiješ? Nije ona sama, ona misli samo da je sama i da niko ne voli. Ne. Razumiješ? Volim i ja, vole svi, samo što je... Razumiješ? Dobro, može malo i pogoditi to što... Pogodilo je učin čestitke. Čestitke, ali to je nešto... To je nešto nevjerovatno. To mi ne... Ne znam. Stvarno, ne znam što bih rekao. Da niko ne kaže ni lepo ni ružno za nju. To mi nikako mi ne ide u glavu. Ni meni, brate, ne ide u glavu. Ali ja znam to neđe možda... Ja nisam očekivao prije prvenstveno toliko čestitke. Nisam očekivao sve što sam dobio, razumiješ? Bio sam ja pod utiskom. Dosta juče. Baš nisam očekivao to sve, znaš. I onda, sad nisam, kad su bile čestitke, niti sam očekivao da će pomenut, brate, niti da je neće pomenut. Nisam, ne znam, nisam ni znao šta će da, razumiješ? Ja znao sam da se ne podržava veza, to je nam je rečeno od strane svih i po pitanjima. Ljudi koji dolaze svašta pljuje, mislim, ne mogu da podnesem, razumiješ, ne znam kako ti objasnim to, samo pričam onako kako se dešava i onako kako jeste, brate. Ti voditelji, znači, svi ti govore da to, da niko nije i majke, i Ardijan, kad mi je rekao Ardijan, razumiješ, što radiš to kralju od sebe, zajepavaš ime to, razumiješ, ali on je drugačiji tip, brate. Kapiraš? On je tako malo hladnokrvniji, brate, malo je, razumiješ? Ne dozvoljava sebi da napravi budalo u sebe, da se zaljubi nešto sad, da pročerano da iz... Kapiraš, on je neko... Dođi, a izdrao sad. A ja sam ti zaljubljive prirode, ja se zaljubim, brat, odmah. Svako ti je to, nije meni to samo... Sminu, u minu se zaljubio, a vaši. Jesi taka osoba? Razumiješ? To što ja... Nikad ne, nešto ne znam. I ona je mnogo dobar čovjek, brate, vjerujem. Drug strašan, ali ima te neke loše postupke. Brate, treba li ti ideš kod Ivane? Ma ne bre, što evo, trebam, biće lud. Što znam. Da ne bude da te zamaram ja nešto. Wow. Iskreno, izborit ću se nešto da vidim kod drveta, da dobije poziv ili nešto tako. Da dobije nešto. Boro, to ti najjače tebe. Moje boje. Dobro ti je, boje, pravo, one... crne kose. Pa idim. To ti najbolje stoji, Boro. Ja im nešto moram da izkombinujem, da vidim da je nešto. Činim da se malo kapiraš.
Sada je s vama, vi ste dobri, a? Pa okej, ja. Bićete napolje, ćete riješiti sve. A? Nedoumice ćete riješiti. I kad izađete, vidjet ćete česte. Ma, da. Prate, što je ovo ovako, da se zapravo prirodno ovaj žen. Stvarno. Da mi je neko rekao da ću ovako prirodno da nadođem, ne bi uvjero viškrčao. Ha? Budi naklonjena njoj, da pričaš šta voli, da čuje. Ne, meni si sve sad pokušao, evo sad ja znam kako se on treba pričati. Ne sluša ništa. On je rekao... Možemo da se grlimo i to, ali ja ne mogu da te ljubim. Dete, šta pričaš, ti nisi skrenula. Ne, ja sam joj rekao, može uvijek da me zagrli kad hoće, kad ima potrebu. Kad ima potrebu da me poljubi, a sad da se ljubimo više, onako, kapiraš? Kao par, to. To sam joj rekao da... Kao da ona kaže raske. Pa to je iskreno s njegove strane, ono to ne može da prihvati. Ja kažem, pa što ne budete drugovi, komuniciraj normalno, digni se. E, normalno, nisam ja pobjegao od nje nigdje. Ona će sa mnom da bude tu, da je uvijek budem tu uz nju. Uvijek da je zovem u društvo, sve. Neću ja da šikaniram nju, brate. Sam rekao, iskreno ono osjećanje, kapiraš? Molila sam i hoćeš li kafu, hoćeš li cigaretu, ajde ustani, gleda te majka. Ne, potonula si, šta nije svak sveta, niko nije umro. Možda se nešto promijeni u druženju, možda kad izađete napolje. Ne. Ništa. Neće da vjeruje, neće jednostavno njena glava tako luda, hoće tako da misli i to je to. A jesi išao kod nje, nije? Jesam, brate, džan, kad idem, brate, ja odem kod nje. I zagrli mi je ona, nemoj da me grliš, tako mi je šteža. Kapiraš, brate? Ma, za. Uf, moram pojedem nešto od tebe. Ajde, idu, idu. Nisam jeo ništa. Ja sam, brate, jeo. Ja sam jeo, brate. Se popišam u WC. Treba li imam ti ja svašta, brate? A? Ma i opće, ne? One pršuta gođe. Ma ništa te, brate, sam pite, one... Ima pite kako hoćeš. Ima ti, ja imam i od zelje, i od mesa, i od... Uzao sam para, kad mi bude nestalo, ja ću ti... Koje u WC?